Zašto? Najbrže suđe nikad. Što je pravo? Ne, da treba što da komentariš. Treba gledam svoje posle. Da ga krene, da. Ali čekaj, zašto misliš da bi... Zato što je u pravu, ne treba ja da komentariš. Ne treba ja ništa da komentariš. Jesi ti mene živa i zdrava. Ja treba da čutim i se završi ovo više idem kući. Dobro. A reci mi ovaj... Da li misliš da je takođe u pravu da ona treba bude ta koja non stop treba da te pljuje i da ima apsolutno pravo na to? Ja sam rekla da to nije tačno. Ali da to ipak ne radi? Ali pravo, da, jeste, ali treba da. Ne radi. Ali ne radi to. Okay. I svaka čast za to. Okay. Trudim se. Mićo, ti si se ja. Nije. Ništa ovo nije normalno, ništa ovo nije realno. Sada ja smo ovdje se morali samo zbog marketinga. Realna je ljubav vaša. Ma ništa nije realno. Da li misliš da je Kristina u pravu da smatra da si ti posljednja koja ima pravo da išta komentariše? Pravo je.